Dobro večer, poštovani slušalci. Večeras grupacije Duksov knjige pokušat će da vam predstavi kako su cetinje upoznaju momak i djevojka da bi ljubavili. Oni, mi ćemo pokušat da se primaknemo iz najnižeg ugla od objektivnoga da vidite kako se postaju ljubavnici cetinje. Ajte prijatno. Za početku nalazimo se u jedan kafiću u sred cetinja. Sedam serija, iz prvi put, drugi put, dvije serije, bio sam lipsa, razumiješ? Oni mi je, i ja poduvati još dva, tri put, imala mi je prsnut pluća sva. Neću više to da radim, bre, bolje da se čini. Znači, tu si bio... Viđo, ko, mali, konobar, gdje je ova džukela? Konobar, alo. Brate. Donesu ovdje ovo isto i ponesi bibi što pije tamo, neka svi piju tamo. Neka piju svi. U stvari kafani ponesi, ponesi kafani pići. Ajde, ponesi ne mogu te gledati. Donesi moj mene ovdje ovo što pije, ajde. Ovaj. I? Ja. Vlasi me nešto ne pitaš. Pet puta, ne mogu više šesti put. A što si me zvao ako da ti nešto me pitaš? A? Ne, no sam htio da vidim za onu malu murinu, ona plava, znaš je sinoć na ruku. Beja sam s njom. Dobre, ono, bija sam. Ne, no mislim da što je tarno. E, hvala ti. E, sponio kafani pić. Svoj. Što veliki kafana? Svoj. Ema problem. Paljuje, paljuje. Ajde, zdravo bija. Da, mislim, švetao sam s njom, ja sam s njom prijatelj, onako, znaš. Polu kućni, polu, znaš. Ovaj, ajde, ali vidjet nešto, nema djevojku, ne bih ni da ima djevojku, šta će mi djevojka, no. Pa, da ti vidim. Interesuje me što misli o mene, razumiješ? Što misli ono, bez veze, mrzili me, jer bio kičmu slomio da što lane. Nije radi drugoga, no, samo to. Razumiješ? Ja reći da si, da je ne ti voliš. Da sam pita, da je ti voliš, rečno ne, da ja... Ne volim što je s tobom reći, normalno. Ede, beži bre tamo. Ti se, koga volim, ne volim i one doma, ne nju da volim. Ne mogu, brate, hvala ti, ne mogu. E, kakve su je, ne mogu. Ova, no, što sam htio ti rećem, ja nju ne mogu, mislim, ko voli koga, ne mogu da me provaljuješ kroz pjeć. Ne, ne, nisam pušti to mislim. Pušti tu priču, brate, kada zaboravi onda na ovu. Što je? Ona odlično i fino razmišlja, odlično razmišlja i mogu ti reći, bolje djevojke nećeš. Neću ja, neću ja djevojku, no me, pazi, dok vidio sam je, dok sam je gleda, interesuje me. Samo me interesuje što ona misli o meni. Vidimo se, brate. Interesuje me samo što ona misli o mene, razumiješ? Dobre, čisto ja da vidim da nije što grko. Ja ti tako mogu to srediti, ako ćeš da to sredim. Pitat ću ja vam samo pogledu. Evo. Dobro. Ajde, ćemo da idemo povaka. Ajde, pa ti vidi, nemo mene pominja nešto tamo sa strašno, no, pomeni me ono, razumiješ, da vidiš tako, kakav je momak, kao momak i to. Alo, mali, ajde, naplati mi ovo. Dobra je muzika, ja se za to i dolazim ovdje. Ovo je domaća, brzo. Tu smo kod toga dolje uzeli. Dobro. Pa strašno. Dobro, ajde, idemo. Ovo, koliko? 43. Ja sam... Mislim, mogu ja. Ajde, ako ćeš ti, mene je svejedno, ja imam mislim, para. Mislim, mene je svejedno, nije to zbog para. Što ti li sam kao? Mogu kupit sve ovdje sve. Ajde, daj na plać, ja. Ajde, da bježimo, ajde. Ajde, ajde, sokrati. Ajde. Ajde, da bježimo, ajde, ne mogu što izdržati. Ajde, ajde plati mi. Dobro, ajde. Ajde, dobro je to. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, hvala.
Turska je bačena. Te noći na Korzu najvjerovatnije će ovaj drug pitat onu djevojku za ovoga momka. Tun je vaš reporter na lica mjesta da vidi što se dešava. Ajde, prijatno. Tako. Vazda. Vazda. Vazda, kako je? Ja ću ti vidjet za ono. Znaš? Ćao, djevojke. Ona bi trebala večeras da pozdravlja. Alo, brate, kako je? Vazda. Oprosti, ne vidjet. Evo ih njih dvije. Alo. Ajde, pitaj, ti, nemoj da mene vidi. Ajde, zovni je sa strane. Ćao! Česte! Šta činite? Murina, šta činiš? Mene ne pišeš, Sane! Mi zašli smo na čas! Htio sam... Da vidimo ponešto na Korzu! Ima li što? A Boga mi dosta! Viđe ovo, htio sam nešto da te pita! On mene šta pita! A dobro, tebe ću poslije, brate! Mogu ti pita nešto? Što ti? Možeš da pitam nešto? Mislim, nije ništa između mene, nije ništa između... U školu smo, idemo na časove za... Dobro, vidi. Pita je, jer mislim, nije pitano, misli... Alo, idemo za časove, proste se javim. Ajde, neka ide, da ti reče na onasa. Vidi, što je? Pita mi jedan drug za tebe, mislim. Ima li ko? Aha, trebalo bi sad da ih kupi, ja mislim da će ih kupi sad. Ako ja ko li ima? A zda. Što je ko je ovaj, što te? Ćao, ne znaš, brate, Miki. Pa ima li on ko? Ama sad će ih dobiti, brate, na pokonči da bi sad. Samo da me ne vodi na to cilu. Ma dobro, on mi ti reće ovo, što misliš ti o njemu? A ovako, da ga vidim se. A ne mogla da ja sad tako, no, reći me mene, znaš da dobro. Je li on pošten? Pošten i ga, momka, sigurno. Hoće li me uzeti? Zdravo, što radite? Ne mogu. O, brate, gdje si? Što radite? Pa ja ne znam. Ja vam se, brate. Eto, mo. Aj, zovi ga da sajte. A? Kad je već tu, aj. A ne mogu da ga zinom ti, reci ti. Robert, o, nemaš jedan duan, ja si zjan, nemaš jedan duan. Cigar duan, ima ti mala. Ajde da te ne zadržavam, ja ću s njim porazgovarati, da te ne zadržavam. Ajde, pa mi reći. Ja ću ti reći. Ja ću te gori sjetra. Da nemaš da zapali, brate. Mogu da? A, brate. Da nemaš da zapali. Čekaj! Vidiš da pričam s damom. Pa čekaj! Vidiš da s damom. Stani, sutra ću mu reći. Oni ti mene reći sutra, a ja ću njemu. Moram prvo pitati na dvije drugarica, hoće li pristati onda? Vazda. Dobro, vazda, brate. E tako. Ajde, zdravo. Miša, čao. Čao. Alo, gdje mi je drugarica? Tamo je. Ajde, čao. Miki. Miki. Jesi pita? Jesi. Što je lijevi? Dosta je raspoložen. Kad ćeš nabaljati tako? Kad ćeš nabaljati tako? Kako, nije se ja za sebe pita da ima djevojku. Kako je, brate, da uđete? Vazda, brate, uđe ovo, kad ćeš nabaljati tako? Ma ne interesuje me ono, što misli, ali mi reći. Ovaj... Mi reći što misli. Ona će, rekla je da će trećuti. Rekla je da će trećuti. Dobro, pa da vidimo, mene to ne interesuje, no, da vidim, ajde... Pa tek sad interesuje. Važi, ajde, pa dogovorit ćemo se mi poslije. Ja sve reći ono jesu. Hoćemo put gor? Može, ima nekog da povede vas. Ajde, kolima se, ajde. Jesi? Kupio si? Dobro, ona imaš veće šanse. Dobro, hvala ti. Ajmo put gor, ajmo da ti. Ajmo, pa ćemo se vidjeti. Poslije intervjua s Turom na Korzu, one dvije drugarice idu put zgrada, gdje stanuju, gdje će jedna da ovoj drugoj ispriča jad.
Ajte prijatno. Moja, šta je ono bilo? On mi recet, jer da nije kretena, ja se ne može pogovoriti. Kuku mene. Šta je ono? To je ti mi rekla, ja mažem. Da je pita za mene jedan. Vi jedan. Donju naj. Mešin Bruk, Mihajlo. Onaj li? Fino ime. A nije to on? Koji je to? Ili on? Koji je? Jel to onaj te tim bio? A? Ne znamo ga on. No, slušaj, pita je za mene. E? Što ja mislim o njemu? Ja ne znam. Što misliš ti? Slušaj, pita je za mene. Što ja mislim o njemu? Ja ne znam. Šta misliš ti? Crenite, on mi reći, jel to onaj što je s njim bio? Onaj... Jes onaj, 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 sa onom kapom. A meni, ja ne znam, nešto to se zove, ja onoga momka ne poznajem, ali upravo ti kažem, se mi nešto... Šta znam, ajde bezvezna... izađem u februar s njim. Ne, izlazi na bezvezna mjesta i... A utorak? Šta misliš ti, a? Ja mu moraš jutra reći. A ti ne ti ima... Ima kole, ima kole, ha. Šta je vozi on? Ima nešto, ne znam, rekao da će kupi kola za mene. Dobro, nema ovdje i kola, šta ima, ima li farmerici, no, ima... Ima, šta znam, kupuje novine ujutraj. Ona si jedna iz te godine dana. Ja ne bih s njim bez veze, ti vidi kako doćeš. Da mi izađeš s njima? A ti nemo ti mene slušati, ti izađi, ja s njim ne bih nikad izašla. Da bi ta sam je milica. Ja njega ne poznajem, stani sad, samo da ti nešto račem, ti pitaj koga god ćeš, ja ne bih pitala nikoga, ali ja nikad s njim izašla. Ja ću pitat njega onda. Ti njega, ti mu rečeš fino, što god ćeš, ja pravda ti rečem, nikad ne bih ga ni pogledala, ja ga njega i ne znam, je toliko doba s tu bez veze. A on mi da gledamo najpornije, ele, tamo pa što ti gledaš. Maks, nemo mi to, ne mogu ja to. On me pušti sad. Znači, imaš jutro njemu, već. On sam me pušti, brate, ja sam ne izati. Aj samo, jedan, ne mali nikoga to. A pa, iću tobom, ali ako ćeš normalno pričati. Hoćemo u rukama. Ti se sad ne ljutila što ste ja orekla, nisi me trebala ni pitati. Dobar, ajde samo, čao. Ajde, kako gledaš, sve. Ti kako si neće da mi pomođe. Nemo mi se, nemo mi se tranizat. No, idi, izlazi s njim, ajde, ne, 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 Poslije ovog razgovora s drugaricom, nestrpljivi Mihajlo više ne može da čeka svoju ljubavnu odluku. On odluča da direktno pozove druga da ovi u se sedi stanat na toj noći ako i kako može. Ajte prijatno. Halo? Molim. Dobar dan, Čiko Kapo. Dobar dan, ko je to? Mihajlo ovdje. Ko je Mihajlo? Mihajlo, drug Mišo. O, zdravo, kako si, bat? Što radite vi? Evo, malo sam odmara. Kako je teta Suna? Dobro, nešto, dobro. Vi što radite? Evo, tu sam sad, bez izde. Kartate? Nije se, Bogu mi ima 2-3 dana, malo ću sad, zvat ću taman dojeti. Jesam li vas diga? A nije se, no sam tu odmara, a? A, je li Meša doma? Ja se izvinjavam. Sad tam da vidim, mama je bio u sobu sa nekakvim preslačicima. Ajte, hvala mi, oprostite. Stani samo za čas. Aj. Samo, brate, stani. Halo? Da? Vidi, sad je reka, samo sekund, sad je reka, samo sad ću reka. Evo ga, ide. Hvala. Alo? Alo? Što se ti ne jadaš na telefon, bre? Alamo sam u sobu. Ede... Strašno. Znaš da mi je muke s njim da pričam, ili je pjan, ili je nervozan. Dobro, brate, samo malo porazgovaraj i završi. Vidi. Kad ćemo izlazit? Ja sam razmišljao na me, vidi. Ajde, zovi ti sad onu malu, izgleda sam se zaljubio, ja ne znam... Jesi li život? Ne znam, sinoć, muziku sam slušao i to, u kuću. A ne mogu pričat. Časti mi... Pa ne znaš što da radim, aj nazovi je, pa da vidiš, bi li se mogli naći. Da ja sad zovim. Došlo mi je pisma da pišem i to, što je ovo, poluđe? Izgleda sam se, jer to zaljubljivanje, jesi? A što znam? Kako si se ponašao ti kad si bio s onom? Jesi, ja ne znam. Jesi slušao muziku? Jesam slušao, ono, sentiš. Sentiš, sve sam slušao, sentiš i bio tužan. Jesi. Čeznuo to možda. Pa što ti hoćeš od mene sad?
Olijena, zna ti sad da vidimo, možemo li ikako na čas da se vidimo da ja iznesem svoju emociju prema njozi, pa što bude, ajde, ne mogu više kriti. Dobar. Ide mi si po kući da nijesam normalan, izio sam samo po kokoške danas. Mama se čudi što je ovo ono, ne mogu više kad degen ođe da... Dobro, ja ću to pogledat. Aj, Olijo, okrenut pa me nazovi da mi rečeš, čast, ja bit ću ja ovdje. Aj, ti se javljaj na službu, tamo. Oć. Ne mogu da se kapo više javljaj, ne mogu pričati. Ajde. Ajde vas da, nazovi me, tu sam. Dobro, vidim. Ajde. Halo. Alo. Halo. Izvinite, pričala sam s jednom ženom. Što činiš? Ko je to? Znaš li ko je? Halo. Znaš li ko je? Ne, ko je to? Meša, djavole, ajde. Koji je Meša? Iz Budve. O, teta Zorka. E? Je li tu? Oh, ja se zbunio. Je li vam tu čerka? A to si ti, Mešice? Jesam. A vidi, mene se prekinuo sa sestrom razgovor, pa... A, pa mogu li samo na sekund, samo nešto da rečem? Evo, sad ću i ja zvat, evo je ovamo peče kolače, sad ću ti jedan. Burina! Burina! Alo! Hajde prvi kad te pogodilo ovo sa sestrom i te razgovor prekinuo, ajde brže da još avanče su na reuke! Drži mi telefon, majko, drži! Evo, samo, slušaj, ja joj držim telefon i su ruke od kolača. Pa, da se ne iznenadiš ako se slabije bude čulo. Ajde, doviđenja. Dobro, doviđenja. Ajde. Alo. Alo. E, ko je to? Meša. Koji je Meša? Kako me ne znaš, jesmo li si noć na zovu pričali? A, zbog onoga, a? Je, zbog koga te izovem. Čekaj, majko, pušti mi telefon na rame. Pa ću ja... Ajde, da pričam. Baš je tiho kući. Reci, Meša. Vidji, sam me zva opet Miki. Ko? Sam me zva... Mihajlo! A? Je li života ti? Jes, Boga. Ukopa? Te... A? Teške su muke na njega. Ozbiljno. Zaljubio se... A što da mu nije što slabo? Zaljubio se u tebe. Kuku... Možeš i to vjerovat. Što ću sad? Možeš i mi kolači napravi mene koji... Vidji, pa što ću sad, tebe ja ne mogu ništa. Pa sviđa li se tebe on? Pa ja, ti si mi ne rekla da se on sviđa. Mene, ja njemu stvari. Ali sviđa li se on tebe? Pa, mislim... Ja mislim da je on momak koji izuzetno sad... dobro razmišlja. A? On je momak koji dobro razmišlja, sad te nosi dobro, se dobro... Ajde, pa možemo, ajde, sviđa mi, sad, nema već. Pa da vam ja zakažem, vi se znate izviđenja. Pa, ono, samo da vam ja zakažem... Samo da vam ja zakažem... Cigar po pjaci. Samo da vam ja zakažem, oliti da vam ja zakažem sa strane, na čas. A kad to? Na čas, oće on, izluđi. Pa čekaj, da vidim rernu nešto. Ma kako može, rernu? Može. U koliko? Pa... U koliko može, bre? Oko 8. A? Oko 8, 8 i 15, 8 i po, 15 do 8. Kako će? A škola obavezno, znaš? Molim? Škola obavezno! On će doći on s kolima, ali možda nećete pričati u kolo, pošto je topl napad. Dobro. Znači, tada, jel? Ispred sportskog? Biće neka košarka, pa i ne morate ulaziti, no prošajte tamo na stadion. Dobro, neće ja tamo na košarku, bolje mi u kolo. A bolje, Bogom. I mene bi bilo. Ajde, Meša, i evo mi... Ajde, vidi, nemoj da se ne pojaviš tam. A? Nemoj da se ne pojaviš na čas tam. Ajde, brate, oću, ti znaš da se... Ajde. Hajde, pozdravite tu Zorku. Ajde. Ćao. Ćao. Alo, dobar dan. Dobar dan. Čeko kapo. Dobar dan. Evo pet ja, Mihajlo. O, drago. Što radite, jeste nervozni? Krenuo malo bez veze. Ti, ko je to? Mihajlo. Mihajlo, a da, ali ti ćeš njega, vjerojatno. Meša ili kući. Evo se čuja te 50 puta po sveka, a mora da je neki posao. A jes, nešto radimo. Pa, hoćete mi ga dat? Evo moment, daj brad. Pa, lavi, oprostite ću kukati. Zdravo, daj ću ga. Zdravo. O! Jesam ti rekao da se ti javljaš?
A bio sam u klozet. E da ne vadio se od tuda. Stvarno, brej, šta činiš po vas dan? Šta ti smeta da pogoviš? Vidi, nije samo ga, jesi zva? Jesam. Pa što ne zoveš mene, no ovdje me puštaš da izgara. Ah, morao sam da pravi pauzu. Pauzija kod muzike, brej. Vići. Ej, sve uspi mi sviši. Uspi gorio na čas. Jesi dogovorio? Do vrha. Jesi dogovorio? Jesam. Je li pristanula? Jes. Ah. Ali moraš napuniti gorivo do vrha. Samo sekund, Borka, pristala je Borka. Ništa, Borki samo ovo. Vići. Ej. Moraš kako gorivo, bre, kako gorivo? Moraš kolima doza njih. Okle mi auto. A? Okle mi auto. Pa tvoj auto. Mi je ujako bio preksinuš. Pa... Treba li trenerke ili što, ili najavljivala? Pozaj mi, brate, neđe auto, ne smiješ bez auta da ga se pojavljivatam. A patike koje ću uzeti? Da nemaš ti onaj rebok? Air što je vazdušno i ono. Ima li mi je puka vazdušni idio? Pa gdje ću naći patike jedan? Vidji! E? Ja žurim sad, vidji, ispred sportskog centra moraš biti os. Pa ajde budi ti tamo s njom da me uvedeš nekakvu priču i to. Ne mogu. Aj kad te molim, aj... Bez vusa ostav. Aj dobro. Ajde kad te molim, aj doći, ja tamo oko... Vidji, alo, ne mogu se pojavljivati tamo bez neke trenerke, dobro. Pozaj mi neđe, brate. Dobro, uzet ću onu maminu što ide u nju. Dobro. Aj budi ti tamo na čas nju. Dobro. Aj, hvala ti, brate, oprosti, hvala ti puno. Ajde, čao. Ajde, čao. A te noći ispred sportskog centra rekreacijonoga dešavaju se prave drame u srcu mladog konjanika. Evo šta se dešava. Ajte, prijatno. Ja ne mogu da se pohvalim što se tiče mojega ljubavnog života. Pričaj ti ne o breskvama. Ne mogu nikako da dođem do seksa. Pričaj ti mene milije kad ti pričaš o breskvama. Ne znam što je to da nas u curama po Podgorici i uopšte ja sve lijepo počnem priču odakle si Sailor. Koje filmove voli, da li sluša muziku i to. I nikako do seksa. Koje je prvo pitanje ti postaviš? Halo, recimo. Kad prilaziš djevojci u kafiću na javnom... Prvo se predstavim. Kako prilaziš? Predstavim se. I kažeš i godinu rođenja. Kažem godinu rođenja i rukopis bi trebalo ona da me vidi. Ovaj, ozbiljno, i onda je počnemo da razgovaramo. Neće da skrije svoje tajne. Pa evo, sad neće. Evo kako prelazim. Evo, kako ozbiljno te pita kako prelazim? Ajde, ti sediš, ti si djevojka. Neću ja, nego Gaj, ajde da. Aj Gaj, ja uvijek. Ti neće, ti ideš da budeš djevojka. Ja sam Gaj, sam srmežljiv. Ajde, evo ja, čekaj Gaj. Ajde, zdravo. Zdravo. Kako si? Dobro, kako se zoveš? Ja sam... Saš. Ti? Marina. A nisi Stella, meni drugrica ova konobarica rekla si Stella. Pogrešno te informisala. Hoćemo li ovamo da skinemo goli u WC i da mi pokažeš dovoj? Pogrešio si, magarče. E, ovo je recimo jedan pristup. A imam još jedan, ako me poznaju, pošto smo poznati, evo gledaj sad Gaj, opet ti. Kao poznam. A kako se upoznavaš sa djevojkom ako ona ima... Ako ima gole grudi. Ako ona je sa nekim muškarcem. Prilazi muškarcu. Evo, pazi, sad ti, Goran, ste momak i djevojka, ne, ja prilazim. Ne, nego ova je prva varijanta. Kad me poznaje. Kad me poznaje, kao si popularan. Evo, sad, u evo, kafiću, ja ću imitirat kafić. Zdravo. Zdravo. Poznaješ me? Pa, gledala sam te na televiziji. Hoćemo li vam u WC da te iskapećem? Ajde, budi gledan. Evo, ni ovaj, recimo, nije upalio. Dobro, nije upalio. Sad treća solucija... Pa, ti si vulgaran i odvrat. Pa, u tome je problem. Jeste. Evo da s momkom, kad sam... Evo, pazi, slušaj sad. Znači, ti si moma Gajo, djevojka, ja prilazim i poznat sam. Može li da sam kao zvijezda? Može. Gdje si? Ti ovo djevojka. Voliš mene? E? Znamo li si ti, brate? Znaš li ti mene, poznat sam. Ajde, to je... Si na Radunović? Jesam. Sviraš, ono, jel li pijaš? Jer ti ovo djevojka? Jesi, što? Što tebe zanima, sam ja njegova djevojka. Voli mi je dati. Neka ti ima, Rina.
Što je bilo? Ali mi je da je pojede mamu već sedi s klepećem. Ako ti ja daj malo poprost, na? Ajde, eto, ne valja ni ovaj. Znači, u čemu je pristup? Mene se čini da ja relativno... A ti ne pričaš baš dobro. A kako moraš, treba? Moraš da promijeniš taj rečnik. Aj, kako treba? Ajde, nauči me. Ajde. Evo, hoćeš da ja budem Marina sad? Pa trebalo ali bi ali Gaja da ga bude nepoznati muškarac. E. Znači, nisi popular. Naravno, pa i nisi. Ajde. Ej, zdravo. Zdravo. Jesi li sam? Čekam Vesnu. Vesnu? Što je? Pa ništa, ako ćeš ako da popijemo popiće, nema... Bang. Nema bez za dvoje. A ko si ti? Ja sam Ivica tu. Ajde, bježi častiti. A kako bježi? Tako, ne valja to, Gaju. Ali ponovo? Neću ponovo, ako ne valja, moram mijenjati, jel? Ali ti, Goran? Da ja probam. E, a da ako je, povede neku Marinu? Da proba... Da je poznat? Da je poznat. Ajde, probaš da se poznat, ajde. Ajde, da probam. No. Ajde, evo, ja opet sedim. Ja sam... Što radiš to tu? E? Ajde sa mnom ovdje na ovaj kraj, šanka da popijenemo pojedno. Što ti misliš ako si na televiziji da si neki faca? Ajde, ne zezaj, stvarno, kakvu televiziju. Piješ se što to piješ? Kafić. Ti nisi normalan. Ajmo. E, ovo je dobro bilo. A ovo je stvarno uspio. Pojde, jel? Pojde, veli. Dok je sedio tri riječi. Znam. Pazi, ja sad predlažem, prije no što se repriza završi, da odmorimo još malo muziku, kratka jedna pjesma, pa malo pričamo i onda za repriza. Jer evo vamo je došao ovaj službenik, samo ove papire da mu se da. A?